Da li ćeš da se baviš muzikom, da li ćeš biti muzičar, vokalni solista? Pa bit ću uglavnom kardiohirurg i pijanista. Divno. Znači, dve ljubavi. Kardiohirurg i pijanista. Da. I onda te možemo očekivati na nekom velikom podijumu da sviraš klavir. Da. Hoćeš li upisati muzičku školu, odsek klavir? Pa meni ne treba muzika zato što me mama uči. A mama te uči. Znači, već i sviraš klavir. Da. Divno. A koja je kompozicija? Ali imaš neku isto da mi kažeš? Pa neke kompozicije, na primjer Bože pravde, himnu Svetom Savi, tako sve nešto. Divno. Ja se nadam da ćemo imati priliku da te vidimo i čujemo kada budeš svirao. Hoće li biti možda neki nastup uskoro ili tako nešto? Kada to dobro savladaš. Da pozovemo tetu. Pa može mama da me snimi pa da vam pošalje. Divno. Odlična ideja.